Za njega je sport samo jedan, vaterpolo. Za njega je škola samo jedna, savremena gimnazija. Pa ranije je bilo dosta teško, zato sam i odabrao savremenu gimnaziju, jer nam pruža razne mogućnosti i bi omogućila da u isto vreme mogu da treniram, a isto kvalitetno učim školu i pohađam nastavne aktivnosti. Aleksa trenira vaterpolo od svoje 6. godine. Osvojio je mnogo medalja, stekao dosta prijatelja, a sada je na pragu juniorske reprezentacije u ovom sportu. Odlučio sam se za vaterpolo jer je kolektivan sport, jer ima timski duh, jer mora da imaš saradnju sa igračima da bi postigli uspeh, jer vlada zajedništvo u timu koje je neizbežno. Njegovi drugovi kažu da je odličan borben igrač, da uvek igra za svoj tim i da nikad ne odustaje od pobede. Rasli smo zajedno ovde na bazenu, odličan drug, jedan od najboljih sportista među nama. On je meni sasvim dobar drug, jedan od najtežih centara pošto ja njega čuvam, baš dobro igra onako. Pa, Aleksa je veoma talentovan igrač, mlad, perspektivan, blizu je reprezentacije, jedan od boljih centara i izuzetno talentovan dečko. Aleksi je potrebno da neko razume njegovu želju za još većim napredovanjem, za zalaganjem u sportu. To je našao u savremenoj gimnaziji. U budućnosti sebe vidim kao odličnog učenika, nadam se da ću naučiti strani jezik, pogotovo španski, i naravno nadam se da ću i dalje napredovati u vaterpolu i valjda će sve ići svojim tokom. Posle treninga Aleksa stiže u savremenu gimnaziju na nastavu, u školu gde uči na tablet uređajima i laptop računarima. Savremena gimnazija, kao što ime kaže, sviđa mi se zbog savremenog pristupa, posebnog odnosa prema sportistima. Savremena gimnazija uvek stavlja svoje učenike u prvi plan, podržava sve njihove vannastavne aktivnosti i organizuje im nastavu na kreativan i savremen način. Uz savremenu gimnaziju učenje je stvarno drugačije. Naša